pozdrav još jednom kolegnice, kolege pčelari, eto, dosta vas je ovdje u komentarima, tamo prošlim. Pitao da li mogu da pregledam ovu košnicu gdje je leglo dole, a gore ovaj oni prazni ramovi. Naravno, pregledat ćemo je upravo sada. To je bio moj eksperiment da vidim samo kako funkcionišu pčele kad se tako to uradi. Ovaj, iako je bilo hladno vrijeme, da vidimo šta se dešava. Sad ćemo da otvorimo košnicu. Ne mislim sad da je bilo uopšte napretka ovdje u ovoj košnici. Ono što sam uradio jeste da sam juče ovdje dodao sirup, ali veoma malo sirupa. Plašio sam se baš da li će biti im hrane i da li će zaostati sa razvojem. Htio sam da skroz ispoštujem taj zatvoreni sistem, ali sam eto juče prekršio to i dodao i malo sirupa. Sad ćemo da vidimo šta se tu dešava. Evo polenska ova pogačica. Tu. Pregledat ću ove gore rama, ali nema gore ovdje ništa. Znači uopšte ovdje ja mislim nema unosa. Sad ćemo da vidimo. Ipak ima ovdje unosa, evo vidite. Ja nisam prihranjivo sirupom. Evo sad ću da vam pokažem koliko sam sirupa dodao. Evo vidite ovdje, ako ima pola litra sirupa, to sam juče dodao i jutro sam dodao još ovoliko. Evo vidite, nisu ovaj pojele uopšte. Tako da, odnekle ima unosa, evo vidi se. Mada možda je to i sirup, ali ja čisto sumnjam. Ovdje imamo ovaj ram sa leglom, ovaj jedan ram sa leglom, to smo gore premestili. Evo ovaj ram težak, strašno težak. Znači ovdje imamo, evo, imamo nešto i unosa. Ne znam da li može da se vidi na kameri odatle, ali imamo i dosta i polena. Evo i ovdje imamo unos. Evo sad ću da vam pokažem, ajde da ne bude. Evo vidite. To je sve unos, to, znači ja nisam sirup im dodavao uopšte. Znači juče sam tek dodao jednu čašicu sirupa bez da sam gledao uopšte ovdje ispod. Ali eto vidite da uopšte nisam ni morao da im dodajem ništa. Ok, to je to ovdje, je tako stanje. Sad ćemo da vidimo kako je dole stanje. Opa. Evo matična rešetka. Da vidimo kako vi to vidite. Da. Znači da vidimo šta je se to dešavalo od onda kad sam ovo istumbao i postavio. Ne mislim da je tu se nešto dešavalo jer je bilo hladno vreme. Sad ćemo da vidimo, ajde. Evo vidite, imamo ovdje ovu satnu osnovu koju nisu ni pipnule. Sad ćemo da vidimo samo. Uzeo sam ove satne osnove, ali mislim da su baš nekvalitetne i pucaju pod rukom. Tako da mislim da ih pčele uopšte ne vole.
naprskaću i posle malo medom da čisto prionu pčele na njih, ali čisto sumnjam, baš su loše. Ovo je polen. Evo ga leglo. Evo ovdje smo ono ubacivali, jel tako ono bi leglo, pa prazan ramp, pa leglo, prazan ramp. Evo ovdje su sve mlade larvice. Sad ćemo da vidimo. Ne vidi to uopšte. Moći ovako da vam pokažem. Evo vidite mlade larvice. Toga. Vi ste meni rekli da to ne valja, a ja sam ipak uradio i eto vidite da imamo mlade larvice. E sad ono što me nervira jeste što pčele nisu. E sad imamo znači opet van legla. Evo ga. Ceo zaležen. Komplet. Pa onda smo, šta smo imali, ono satnu osnovu. Evo je satna osnova. I ona je zaležena, ajde neću da hladim ovdje mnogo, ali evo vidite, izgrađuju je. I ona je zaležena, kompletno je zaležena. Sad mi je krivo što ovo nisam malo ranije uradio. Evo ovdje opet leglo, malo dole ima trutovi, leglo, s ove strane sve ovo mlada zalega ovdje i pred zatvaranje. Znači to je šesti ram legla, koliko mogu da vidim, ako računam ona je odozgo. Evo ovdje već, i ovdje je boga mi leglo. I ovdje evo, pčele ga pokrivaju. I ovdje mlado leglo, sve. Sve komplet. Evo sad ću da vam pokažem ako mi ne verujete. I to je onaj ram, znači što je prazan, što sam prazan ubacio. Što ste vi meni rekli, mnogo si razbio leglo. Evo da dokažem da to... Da niste bili u pravu, samo da odzumiram. Evo vidite dole larvice. Evo vidite larvice. Evo vidi, sačekajte. One ove opre. Evo vidite ovdje larvice, evo na krajima ovdje. Larvice sve. Znači to je ona izgrađen ram što sam ovdje dodao. I on je zaležen, znači dodao sam ovaj jedan izgrađen ram, pa satnu osnovu. Ček, samo da zoomiram ovdje, me zezza sad autofokus. Znači imali smo onda ram legla, možete vratiti se u prethodni snimak i pogledati kako sam ja to uradio. Uglavnom vi ste mi rekli, većina vas je reklo da to ne valja da se radi tako i bla bla bla, svašta nešto. Uglavnom ja sam stavio ram legla, pa prazan ram. Pa ram legla, pa satnu osnovu, pa ram legla, pa prazan ram. I onda ovdje imamo vjerovatno ovaj ram legla, to ćemo vidjeti. Uglavnom, ova dva prazna rama i satna osnova su izgrađeni i zaleženi u potpunosti. E, sad molim vas da mi se izvinete, zato što ste tako odreagovali. Problem je što vi to nikad niste probali, pa se plašite da probate, eto, u tome se radi. Vi se plašite da probate i onda nikad nećete naučiti. Nažalost je tako. Evo ovdje imamo sad građevnjak, to neće one uopšte izgraditi. E, ja ću ovo da samo malo poprskam sirupom. Eto ovdje imamo znači 1, 2. Sad možemo da dignemo ovdje još jedan ram ovdje da dodamo
da dodamo satnu osnovu ili ti ram od ozgo. Sad ćemo da vidimo šta je podobno ovdje. Kakva je ovdje sad situacija. U stvari imamo već satnu osnovu. Jel' tako? Imamo satnu osnovu, evo je ovdje. To ćemo sada da odradimo, jer posle nam to više ne znači, posle bagrema da mi imamo dosta pčela. Zato moramo na vreme ovo da odradimo. E, i da imamo dosta legla za bagrem. Sve će ovo biti dobro leglo za bagrem. Danas je 18. Bagrem možda i okasni. Neće on ovdje sigurno za nekih 20 dana, možda malo manje, ali vidjet ćemo šta se dešava i kako. Uglavnom imat ćemo dosta pčela iz ove košnice što se tiče. To bi bilo to, kolege. Eto, možemo dodati ovdje još jedan prazan ram, ali mislim da nema potrebe. Imamo tu jedan ovaj građevnjak koje će one preći. E, samo da nisam isprskao ovu satnu osnovu, to mi je. Ili jesam ili nisam, ne mogu da se setim. Jesam, u stvari nisam ja. Nešto sam ja smašio. E, to bi bilo to, kolege i koleginice, pčelari moji. Tako da, eksperiment uspeo, što se kaže, a dosta vas je reklo da neće uspjeti. Što me nervira jeste da se ova tela baš ne poklapaju dobro. Šta da se radi? To bi bilo to. Ova prihrana je suluda što sam uradio sinoć, to jest juče. Malo sam se bio uplašio, ali uopšte nisam trebao da se plašim. Jer ova košnica, kao što vidite, uopšte nije bila prihranjivana. Uopšte tokom zime, ni jesenas ja je nisam prihranjivao, ni ovo proleće nisam prihranjivao, pogače joj nisam dodavao. Ona je sačuvala meda, evo vidite da je počela da donosi med, iako je vidite kako je ružno vreme. Tako da, ja sam malo se uplašio i juče sam dodao ovo jednu ono pola litra sirupa i jutro sam dodao pola litra sirupa jer su one pojele danas, ali uopšte to nije bilo potrebno. Evo, koleginice, kolege pčelari, nadam se da ste nešto zaključili iz ovog snimka. Podržite ovaj kanal, lajkujte i komentarišite, naravno podelite ako hoćete i drugima. Jer tako meni pomažete u stvaranju novih snimaka. Ovu proteinsku pogaču mogu i da ubacim. Evo, bacit ću im unutra, neka je smažu. I to bi bilo to. Tako da, hvala vam još jednom što ste pratili ovaj snimak. I vidimo se u sljedećem snimku. Pozdrav, kolege.